Was your edaču. Jebali ste me, sad pokvarili ste mi ime. Mora se parkiram ovdje pored planine. Pokvarili ste mate ime. Osiguraj koji BMW M5. Kupimo sve dačije. Co misli? Stignemo do pola mape i menjam ulje. Ne, ja mislim da zbog Obame, joj je pol... Stranac, zbog ovoga ćeš biti jeban sad. Evo, viš ovo, gledaj sad. Znači, narod kad iz G klase crne izađe, raširi tu šupčinu, sad će ti ga metnemo. Ajde, izlaz napolje. Da te vidimo na oči. Poštovanje, brati. Šta je to? To Čodin Duks, a delfinarija neka. Slušaj sad ovako. Ti si sad pod mojom vlasti. Ja te ovnojem. Sad ću idemo na neku ja pljačku i ti će nam budeš tauc. Ima da kažeš da si milicajac rank 83. Ka je 500 ka za tebe. A čekaj, a mogu 84 84 mjesečan broj. Da ti dam 84 dolara. Ne, 84 rank da u policiji da budem. To mi srećan broj. To ti srećan broj. Od kad ti 84 sad se budeš ubijen, evo. Ja kad ti kažem. Nemoj. Vidiš? Evo, bit će i dva ako treba. Slušaj ovako, nećemo da te diramo. Nemoj sam. Ali, daj mi tvoj broj telefona, ja ću te pozovem kad treba dođeš da budeš talac, može? Kakav deal. Kažite mu da mi kaže broj. Priče, broj, ja piše. 146. 146. 8790. Pa je taoc 1. Taoc 1. Stavi taoc 8-4. Otišu peške kolo stavi ovde. Naravno. Čekaj da pozovem taoc da će da mi se javi ako me ispali da znam da ga ne zovem nikad više. A ste krenuli po taoce da idete? A? Čim je fan pao da se kućaju, jesu? Alo, taoc. Jesu. Da. Zapamti ovaj broj kad te budem zvao da dođeš. Jasno. Živ bio, taoc. Će ti javim ja koja prodavnica. I za prodavnicu. Ajde. No sam dođe, pa ja. Alo, taočice. Reci. Se čujemo. Čujemo se. Dođi na prodavnicu 520, ona je desno tamo, autoput desni, skroz desno na mapi, 520. Čekaj, kako ponoviš opet? 5? 5 od 20, znači ideš prodavnice tam i nađi 5 od 20 u navigaciji. Vidimo se tamo, dolazimo za 5 minuta. Prijatno. Ajde. Prijatno. A ću ja da istražim tamo da im... koji način postoji da se odradi neka akcija. Može da rentamo autobuse, da zablokiramo sve. Ne, slušaj šta možemo da uradimo. Imam plan. Ovde ima benzinska pumpa. Uh-huh. Jedan da uzme neka kola s ulice. Da se zaleti u benzinsku pumpu i da izađe pre vremena i da direkt eksplodira benzinska pumpa, policajci će su seru živi. Nem, i mi u tom trenutku da živimo. E, gdje ste svi? Ne mora da naš. Gdje je Taoc? E, Vega Taoc, bre. Nije loš. Što tako ćemo, čovjek? Vraćamo se. To nije loša ideja za podmornicu, iskreno ne meni. Došao sam. E, Vega Taoc. Došao sam, ovdje je taoc. Poštovanje taoc, dobrodošao. Izvodi u prodavnicu, stani tamo. Da, to ti je dobro. Idi tamo. Jao, vi dolaze sa helikopter, ću subi. Jasno. Ja ne znam da mogu se popinu ako da stanem na gore. Jeli, Obama, mi možemo da radimo taočke situacije u gradu, mislim Santa Monica i to. Možda. Samo što... To sa vodom, s brodom, malo ne znam kako će da bude, vidjet ćemo. Kupim podmovnicu, ne bi.
Nema, pa možeš kupiš brod. Šta je bilo, tato? Ima jedno pitanje. A šta će mu uraditi? Slušaj, tato, mi imamo posebnu specifikaciju koju radimo svakom taocu. Pre svega ide ti čep u dupe. O, nemoj, će umre. Nećeš da umreš od čepa u dupe, slušaj. Slušaj, čep u dupe ide isključivo zato što zbog tvoje sigurnosti, jer oni neće da znaju šta smo ti mi radili. A kad vide da ti je dupe zablokirano čepom... To da se ne userem. Ne, taman posao. Nije zbog toga, jednostavno ide čep u dupe da oni znaju da mi tebi ništa nismo radili. Znači, da budeš zablokiran. Oni će da dođu po mene kao. Oni će dođu po tebe, će se bore za tvoj život, mi će dobijemo pare, tebe će da stavimo u familiju. Jesi imaš neku familiju ti? Ma kakav familija? Če te stavim ja u familiju. Šta vi komuniciraju? Drago mi je da sam vas vidio. Brale, šta se zahvaljuješ bre? Tebe je talačka situacija, ozbiljno sve. Pa, sreo poznanika tu, pa... Aj pičite gore dalje. Mirišeš na pandura. Iz vlade, alo. Au, moj naklon, poštovanje. Kidnapuj. Ovo je airsoft, da znate. Nisu pravi puške, airsoft. Ja obožavam vladu. Nadam se, gospodine. I obožavam i državu, država je lepa. Puno zelenila, sviđa mi se. Tako, mi se igramo rata. Koje brani i bolje. Neće da te pišta. Svaka vam čast. Vidimo se. Odahnemo ovaj izvrati. Jeri Obama, što nismo uzeli ovog za te oce ovog izvrati da lijepim? Znam koji je izvrati. Mislim, znam od prilike. Ja znam. Vrćite se. Uzime njega. Vlada! Vladice! Čekaj samo sekund. Izvini, brale. Vlado, slušaj. Vlado, gledam, gospodin izvrati. Uđi tamo u prodavnicu da vidiš prices. Čokoladu će ti kupiti. Brate, ajde vamo da ima neka čokolada vamo da mi objasni tamo. E bra, ovo je pola miliona za njega, možda tražim. Ajmo čokoladicu da vidiš, dođi. Ima i pasna čokolada, dođi vam. Ajde, može jedna kocka. Dobar je. Ja tako, po kocku i 120 kila nabio, ajde. Ali mogu da biram ili? Možeš da biraš slobodno. Evo, to ima. Gdje šesti? Vlado, diži ruki. Špalo, ljudi, dolazite vamo u prodavnicu. Vlado, diži ruki, kaže. Alo, gdje si mi? Vlado, diži ruki! Alo, gdje si mi? Jakove, gdje si? Mate, gdje si? Pusti malo ruke, vrate, vlade. Ne, ne, ne. Mateo sam. Evo, vozi nas, mate. Aj, požurte i mate. Samo brzo, gaz. Gospodine, šta je ovo? Zašto držite ovo? Vlado, daj identifikacionu nalepnicu da si iz vlade. Šta reče? Koji će čokoladicu? Kome gospodine, vam u šeširu? Meni sa šešir. Kaže, koji će čokoladicu? Mogu samo pasaš da vam pokažem. Nije mi dozvoljeno da pokažem legitimaciju. Bože, slobodno vi, u ovim situacijama dupe može da vam strada. Slobodno mi pokažete legitimaciju. O, jackpot ljudi. Joj. Sa srpenio. Samo ako možete ruke gore da podignete, bili bi vam zahvalni. Zbog naše bezbednosti. A i vaše? Filipe, gurnim u čep u dupe. Čekaj, plako. Ja sam nevin, gospodine, molim vas. Sad više neće budeš posle ovog čepa. Znaš kakav čep ima pića? Ne brinjiš, samo će da pesme. Jel on stenje, tebra? Ne, ništa, stavim. No, gdje ovaj mali oče stavio? Aj, mutujte se Discord, vi. Op. Ti si stavio čep. Aaaa, guzica! Eto ga. Jao. Sve je žugurano. A joj treba meni da stavite. Vlado, diži ruku. Tebi je krpa usta. Nemoj. Jeste mu stavili čep? Jo, pupak me boli, pupak me zabole, eh? Ne, nisu, ja sam dobar. Ćuti tu bre, kak' i pupak. Ćuti čovek, ima problem. A ti možda skineš Jakove te Mickey Mouse ruke bre, izgledaš ko da došao šilja da ga bije. Nemoj imena da govoriš, Stefane. Mmm.
Jeli ljudi, a Taocu 1, to je 84, je on dobio čep u dupi ili ste zaboravili za njega? Treba krpu da mu stavim. Zaboravili! Šta ću ja da mu ubacim? Čuti ne pomere! Stavljaj čep u usta. Stavljaj čep. Aha, i čep, au. Eto, zabio sam ja. Čuti, trpi. Evo ga. Pa evo dva komada. Evo dva komada, Stefan. Sako, di si? Sakrio sam se ovdje iza pumpe. E, dobro. Ja ću ti javim kada kreneš da uletiš tu. Jeli, ja smijem da ustavljam ovo na glavu? Diš! Šta kažeš, bre? Ne vidim to. Stavim u kesu. Kako ne vidiš? Čekaj, te nacentriram da im da isi. Znam kako da se zovemo, baka prase geng. Di? Vidim. Di? Vladi da stavim. Nemo slučajno reći da ste pogovorili, sve idemo na Jebu me policajci, alo. Pobegni policajci. Pobegni policajci. Odi malo van, i onda kad mi kažemo ti uleti. Pomjeri se da se ide. Stavljaj nam kesu na glavu. Znači još se stavko. Jure me. Pa pobegni im pa se vrati, ajde. Svi znaju da prvi je muđe za njega, čuli su svuda. Pobjega sam. Zgrada gori FIB. Ajde ti puška da imaš. Podrška za zapaljenu zgradu FIB. Čujemo se. Ili nije problem da sačekate 25 sekundi da se dođe kolegi još? Nije problem. Drago mi, gospodine Svinja. Ne si napisao familijarni set. Ili negativno. Dobro. Jednom za potvrno, dva puta za negativno. Dva puta za negativno. Hvala. Rekli će se ređuju. Kad će grati ćemo? Dobri su, vete, policija kida, vete, uvijek. Uvijek se nasmijemo od ove policije, majke mi. FIB ovci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. Na kurcu te na 8. Ali 8-8. Lik stvarno je želeo to. Razumeš? Šta? Vidi, helikopter isti ko naš. Nije tu isti ko naš, to jeste naš. Koliko taca ima? Ne, tako je pregovaramo, samo... Dobro, znači imate jedno koji kleči, to razumem. Dalje. Drugi taoc je iz vlade. Oooo, pa to je značilo to uzbuđeno. Jel da? Dobro, ništa, ne mogu da mi kriti više moba talca. Pucaju prozor. 10-4. To je značilo ljudi, da ćemo prevedem ja dobediti. Prvo talca. Pametan si ti. To je značilo to. A, onako, ima malo tu. Nečega, barem malo. Ja bi, kolege njegove, ja bi se zapitao za koga ovaj radio kad razume ovaj naš jezik. To je to. što je najgore, jasno te razumeo, brate moj. A to mi je zamjenik, pa ti vidi. Pa vi ste ga naređali svakom času. Slušajte, ja ću vam pokažem tam, ja vidi Aurora Borealis i vi se okrenite i mi će sajmo pobegnemo i to je to. A možda
Možda na onom drugom jeziku. Što su krenuli, ja mazi ovaj. Ovaj su krenuli. Napred. Možda na onom jeziku opet. Dovedite taoca ljudi, dovedite ovog iz vlade da ga vide. Ajmo napred, polako. Ne razumijem. Policajac, slušaj. Nazad. Vi znate da dosta puta smo mi bili ovdje u pljačici i sve. Treba budete svjesni da smo mu gurnuli dva čepovi. Morat ćete jedan da mu izvadite, drugi je ušao duboko, nismo mogli da ga izvadimo. Stani. Zovite hitnu pomoć. Halo ljudi, pomagajte, nabili mi do pupak. Ja mogu da pozovem hitnu pomoć ovdje da ga pregleda, ako nije problem. Ne treba, zato što on rekao samo da ga svrbi. Znači, to je ko da prolazi. S vaše strane, neću onda se vam mora da mi kaže. Sad će onda vam kaže za medicinsku pomoć ovom potrebu. Ajde, di je, taj lik. Dođi, ovamo. Daj mi pasoš. Daj mu pasoš, onma. Gospodine, boli me pupak, ne mogu više, treba mi tableta. Hvala, mačak. Mačak, hoćeš da ti pozovemo hitnu pomoć da ti pogleda taj čepi, te čepiće. Treba, brate, do pupak mi gurnuli, ja ne mogu. Ništa, zovite preko departmenta kolegi. Pa di sad još naroda dolazi, si normalan bre, Vlado. Pa to je ozbiljna situacija, si moraju dva čepića do pupka. Nek dođe do pregleda čoveka, nego njega možete vratiti unutra, ali da mu ne gurate treći, pod uslovom da mu ne gurate treći. E, vratite ga polako, onaj treći što smo planirali, nemojte zvali hitnu pomoć, vam izvada. Nemojte gospodine, molim vas, molim. Čuti bre tu, imaš tamo za voj i med kit tamo iza u zadnji room, ajde. Ajmo unutra, ajde. Namažite mu malo jod i dajte mu asepsol, dve tablete na 3 sata. Nešto pre da ga vadimo zato. Kaži mi, hoćemo na drugog talca. Ovaj drugi talc toliko nebitan, ali ajde, našli smo ga na put. Dovedite drugog talca. Meni svaki život bitan. Nema krpa u tima. Ajmo, ti Louis Vuitton. I nama je bitan, mnogo. Dobro. Napred Louis Vuitton, ajde još napred, još. Šta, zovu ga Louis Vuitton? Ha, ima pa ove pantalone. Ajmo Louis Vuitton, ajmo. Da fake, čekaj. Realno da smo ga pljačkali, uzeli bi više para nego da je talca, ajde. Fake, veruj mi, vidi ti razliku izuđu tamo. Ne može ga. Ja vidi buže. Kaj ti imaš? Dve crte, druže. Ima razlike. Ništa, pa kaži mi pasoš lagano, ti fake Louis Vuittonu i čuvaj se i slušaj sve što ti kažeš. Ajde. Kome kažeš, ja ne idem nigde da je fake, ali da. Evo bih pro tebe sam, druže. Pro tebe sam. Liči baš na vas, gospodine. Malo liči na mene. Ajde bre druže, pokaži pasoš. U redu, Luka, čuvaj se i slušaj sve što ti kažeš, okej? Okay? Ništa glupo da radiš, svede ih smo što štamo, nemoj ti čepiće da dobiješ. Ajde. I on je dobio čepiće. Ne, dobio je čepiće, dobio. Ali se ne žali, kaže da mu je prijelo. Da. To me više vrijeme. Ovog mačka ćemo prvo da valimo pa ćemo poslije ovog. Dajte, ako napravi sranje i odu zatvor, baš će mu bude lepo tam. Ne, on tehnički ne može da napravi sranje zbog čepiće. Ajmo, da ga zapuriti više. Da, sranje ne može dati. Ajmo. Toga nema ništa. Tako da recite mi, možda vratite ih unutra da se prokrećemo. A dobri su, dobri su, prva klasa. Ima da izađe sve iz njega ko zaleđena slavina voda kad kene. Ajmo Lovitan, ajmo. Slušajte sad ovako. Znači, hoću za Vladu maksimalnu cifru za Vladu. Pa koliko je to, gospodin, ja ne znam. Ja ne znam, sad vi znate koliko imate par. Daš budžet, iskreno daš budžet je trenutno uzran koliko je ovaj možda usere. Ali možda izguramo negde na neki dogovor da vam ja odmah dam 150.000 na roke. Uf, za Vladu 300k, za ovog 100-400k ukupno, ajde, to je to. Iskreno ne mogu izdat 180, mislim ne prodajem u boiler ovdje, ja to razumem, ali ono po pravilu po sebi 180-185. Znači 280.000 sve ukupno. Sve zajedno, 200 imamo dobro, hvala pora. 280.000 mi nudiš, drago mi, može. Baš mi je drago što smo napravili dogovor za 200.000. Evo, pravi si čovjek, iskreno će zaboraviti. Ti si dobar čovjek jer od uvek si hteo 275.000 da daš. Ja se slažem s tobom da si ti u pravu da tih 200 i nekako iz mog džepa 5.000 ti dam. Jo, 260.000, to je poslednje što će mi ponudiš, može. Kolega, naguramo treći čepić. Guri treći čepić dok ne da 260.000 ništa. Ne guraj čepić iz tamo. Guraj čepić, ovi iz hitne pomoći ima da zovu hitnu pomoć kad ga vidu. 210 iz državnog budžeta. Uf! I to je to. E, ajde, a kaj se dogovorimo? Četvrtina miliona, 250k da smo živi zdravi.
Ali ja mogu maksimalno po pravilima da 200, ako to vam odgovara. A kako bre ovaj čovjek iz Vlade? A ništa bitan nije. Evo Vlade. Šta nije bitan, ima značku, meni to dovoljno. Pa ja im dajem značku na ovi moji, pa misliš da bi ih dao za 300.000. Daj meni jednu značku da imam za likvizit. Gledaj obok na šta liči, drug, gledaj ga na šta liči. Pa njemu će piću da guraš, on bi srećan bio, gledaj. Eee, srećan dan Roma, brate, pozdrav. I kak je? Ovo je naš. Može, tako smo se dogovorili. Da može, 250k, ajde i to je to, ajde. Ajde, daću ti 50 iz mog džepa direktno. Evo, izvolite. Legendo. Vadite čep. Evo, izvolite. Vadi čepić, vadi sve čep. Vadi čep, vadi čep. Stefane, ali mi smo gurnuli jednom pištolju u bulju. E, ja se izvinjam, gurnuli pištolju u bulju, da im šta zašao. Ovele, nemoj to da radim. Stefane, jednom pištolju. Vadi čep, tavac, ajde. Tavci, slušaj. Ja sam ti bounty hunter. Ajde, ajde prvo ti, Louis Vuitton, idi tamo. A Vlado, ti ja ću se dogovorimo kako će izađi. Vlada, ma za Vlado su platili, jel? A, Vladu. Ajde, Vladu, izađi, Vladu. Louis Vuitton, ovo je. Ajde, Vlado. Gdje ćemo, gospodin, ja jedva hodam. Ja sam gentleman, pa puštam ženu. Ovo, gospodine. Jel tu bolničar? Izvinjavam se, gospodine bolničar, dođite na sekundu, molim. Strana provera stanja za ovog gospodina. Molim vas, molim. Dođite, bolničar. Šta kažeš da ja nam, može da ih pojačaš malo, ništa ih ne čujem. Vreme ubijte nego da me vraćaju onda unutra. Molim te, bolničar, pregledaj ga polako. Zaglavili smo mu se čepići neki. Dođi, gospodo, pustite, kolege, pustite bolničara. I uzmi Vlado, depiliraj malo to dupe, jadno smo ti našli čepnik. Aaaa, polako vadi, molim te, aaaa! Treba da se skineš. Jedan mi čep u pupak, aaaa! Kaže da je dobar. On se tripuje da mu čepu pupak, ja mu kažem da to kila, ja mu rekao idi proveri me. Da mi se čujemo? Neću da da, čujemo se. Jel sve okej? Jel sve u redu? Uf, bolje, bolje, bolje. Sad ne osjećam ništa. Jel sve u redu, jeste? Da, da, dobro. Ništa mačak, hajde pređi kod nas, platili smo za tebe, ajde. Hvala puno, hvala. Doktore, možda pregledaš i ovog drugog, žale se i on da i on ima čepići. Pusti ruke, već. Ma njega će pregledati, pa se pusti. A pazi, ovaj drugi je možda trebati da idem psihijatrije, malo nam je čudan, znam. On voli čepiće. Da, da. Slušamo. Oću, koliko ti ceniš da treba čoveka ovdje da ostane, da te podržava? Da me podržava? Pa koliko je vas, toliko i mojih da bude. Dobro, slušajte ovako. Moji će da budu trojica, svi ostali će da budu u svojim automobilima. Ajde polako, sedajte ljudi. Četvorica ostanite. Svi ostali u auto, znači ostani u auto, Buki i Filip. Kvari mena, joo. Piši Obama, piši Buki. Piši Stefan. Piši Stefan. Kad imamo svi zajedno. Upiši i moje ime kad već ono, Stefan. Ajde. Stefan. Samo malo da izvadim plajvaz. Samo malo da izvadim. Plajvaz! E to. Taoče, taoču, ajde vamo, ajde polako. Ništa onda, ajde, odih se povuku, nek se povuku svi ljudi odavde, nek ostanu pored mene, pošto ona brjava imena im ovako, Akira, John i Leo, nek ostanu pored mene, ajde. Svi jedna za to stoje. Ste posedali, braću, Aco, sedaj bre tamo. U, i tebe sam rekao. Aco, i tebe sam rekao. Jel smo nekog zaboravili, a? E. Taoc, ajde povuci vam za sekundu. Dođi, Taoc. Stojano, svi sedite, svi sedite, sedite u kola. Reci. Taoc, hoću da kreneš da trčiš okolo tam, kad ti budem rekao, ja sad... Hoće da nas jurite, hoće da nas jure auto. Tako kaže ovaj čičak. Slavko, cepaj, Slavko, cepaj, Slavko. Svi u desne strane. Uđi, uđite svi, uđite svi, uđite svi, uđite svi. Ajde, Taoc, izvrat, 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 Taoc. Čekaj me, Taoc. Evo ti ga, Taoc. Dođi, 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 dođi Luka, dođi Luka. Ajde Luka, ajde Luka, ajde s nama Luka. Ajde vamo, Luka, ajde. Luka mi gu. A daj! A desi sam go! Evo, mi smo pobjeli. Stavno mislite vezu u vici. Pa gdje je Slavko, brate? E pa gospodine, vreme da se vrati novac. Vežemljice, navaću mu kaži se pretražim mjice. A sad ide kamata. A, pržem pro pomoć. Ja će da preživi, nemoj da mi umre, duguje mi pare! Sve će biti u redu. Duguje mi pare. Tu snajde gospodine, bit ćete sve u redu. Ne spasiš im u život, ti si kriv.
Nova ću mi kaći se pretražio miliciju od glave do pijeka. Stani, stani, miriš. Da, nije još ni pukla, da, ovo, Slavko nas kroz izgleda. Slušaj malo. Me čuješ? Ajmo, čujemo. Čujemo. Zajebote, Slavko. Kad igne neko ovo, malo. Slavka, hoću da izbaciti iz familije momentalno. Slavka, da izbaciti iz familije momentalno. Se čujemo? Da, da. U redu, gospodine, pošto smo došli do situacije... Slavka, ajce, jeste pomogli... Meni, vreme da ja vas odvežem, a vi meni da vratite. Imaću srca, cimfkom rane. Ja, tebi, pare, neću. Da je sad puklo pumpa. E, vidite ovo što puklo, to trebalo vas da raznesi. Se čujemo? Ajde, zdravo. Evo, dođu vam. Okej. Stani se, kuru, stani. Gdje se nalazi? Stani, nemoj ti. Sve po ovim iglama. Evo, nas mi Sandy bolnica. Ajde, Sandy bolnica, sad ću dođem tu da... Slušajte. Baš, baš, mi smo tu učekali. Ja, pare da vratim neće. Nismo, vrati, upočeli su. Ne da nećeš, nego moraš. Stefana. Moraš? Ne, vraćam, ima da me voditi u zatvor. Ima da budem u zatvor, a pare da vidite neće. Evo, nas mi smo Sandy čekali. Moraš. Moraš, čekajte, tako daj putiti spremni da... To mi tetka dala, pare mora vratiš. Krenite prema kući, brate, na tom putu sam. Čekaj! Di su policijski pare? Tetka dala, pare da vratiš. Ja ću sam da sednem, otvorite mi vrata. Filipe! I tebu apsili, je! I tebu apsili, Bilmezu! Ajde, otvorite vrata. Ajde, ajde. Ajde, mesto kurac. Izvinite, ali ja vam gospodinu posljednji put prego što se pridjeliče moram da pročitam ja pravo. Bukin, gdje? Izvolite. A evo me, brate... Imaš pravo da ću ti što neko biće potrebno preti zemlje, imaš pravo na dukata koji ne možda pričati što dukata. Jedan policijski auto se okreće prema nama. Znao sam prava, mogo si malo brže da to pričaš. Nemoj ga teraš. Nije baš to. Vozi ga. Pare da vratiš to ovo tetke, alo. Pare da vratim, neću. Pare neće ni da vidi. Tetka dala. Nije nas vidio. Tetka mi dala, mora vratiti. Ne tripuj se, samuraj. E, zna da sve, ajmo komo iza mene, idemo do zatvora svi. Gospodo, samo znate da vam oduzete sva komunikacija, GPS i ostale zemane. Tako, evo vidim gdje smo kod pumpe, vam GPS mi govori. Ne govoriti GPS, ne radi. Pare da vratim, neću, kaže. Ajmo, momci, ajmo za mnom, ajmo. Aca nam ostao tamo. Ko je na mostu reče Aca? Zapisuj tamo Aca. S2 za pukovnika. I ti ispred mene... Buki, jesi pobjelo? Jesam. Okej. Jeli, Filipe, i tebe uvatio, ja? Dolce & Gabbana, a? I njega će da kapsimo. Pa i njega ćemo da kapsimo, da znaš. Ajmo ispred zatvora, imate oružje. Aktiviraj mi samo ovaj kako se zove radio, sam da javim nešto familiji. Mogli bismo, mogli bismo. Samo da te smestim u čeriju pa ću ti aktivirat. Bolje što, ajmo, vredi pokušati. Ha jebemu se, hoćete da jebemo ovog, treba da uleti tam da vas jebe, da mi pobegramo. Ajmo da probamo. Pa ako padnemo, pališ. Mada. Jeli, milicajac? Reci, brate. Kad ste zadnji put update-ovali kola? Nadamo se da ćemo da ih update-ujemo za 3 dana. Za 3 dana? Nadamo. Super. Buki, ne čuješ. Dolazim ja ispred zatvora. Ajde. Eh, kurac. Ljudi, na auto pucam. Na auto pucam, bežim. Opa! Vidimo te, Stefan. Zemlice, ve, zemlice. Skloni se. Pucite na njih. Odalji se malo i pucamo. Tražim puls, pronalazim puls. Dajem adrenalin, bit ćete u redu. Otkud si pronašao puls? Ništa, stavite mu kola. Bar je bio dobar pokušaj. Potpuno vratu, bar se vozilo, pazi na glavu. Pazim, a! Udare sam dobro. Vratite vi, momci.
Ajde, maj, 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 budi do druga kola. Gaz, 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 idemo. Ovo će eventi, ovo sam da znam. Ljudi, svaka vam čast. E, pa je, učili smo najboljeg, ej. Zajebali ste me, poštar. Učili smo od najboljeg, da znaš. Boga mi od najboljeg smo učili. A šta su ovaj vata za vrata non stop ovaj vaš drugar mi sad? Ne znam, brate, mislim da će da se muče, ne znam šta man. Beži, bre, idi u tvoja kola! Opet me ljure. Da pošudrca čovjek. A gde su izgubili? A evo, pored zatvora te vrata. E, mi smo tu negdje, vozimo se oko zatvora sad, ne znamo gde si ti. Ajde vamo, pitamo, gde si ide prema onoj banke. A, ne brinite, gospodine, bit će vam jedan zatvor. Ova, Jale, nije da vozi udaram u kamenje, sve. Nije Jale, nije Jale, mate. Mate, peš tam ja tu svakav. Sreće, pa nemaju ruke tebe, inače mi obiš. Vraćam se nazad prema zatvoru. Stigo sam. Stefana su uhapsili. Sad će i mene te vrata. Pa, driftuj kad nije ovo, kad je državno. E, ostavite mene da ne izgubim život, uplašio sam se. Nećeš. Odveži me, će da vam pomognem. Sad ću. Odveži me slobodno, veruj ti mene. Sad ću. Otvaram vrata, vadim iz vozila, gospodine, pasite na glavu. Uf, pazim. Pucali na policajce, mi, ajmo, umalo pali, mi pobili na policajca, ali... 94, bravo. Ali, ostali smo živi, ali izgleda da su pola njih pomrlo. Hendrik se gasice. Jabalim. Jabalim, ako šta. Eno ih. Buki, jesi živ? Jesam, živ sam.